секунд, само секунд. Значи, Мича, само секунд, значи... Стани! Ајде, оправдај мало. Бебиче! Не, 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 само искрено, само искрено причам. Не, Мича! Бебиче, опрости расположение. Да. Мича, али то не... Што се тича оку колико, значи колико видим физички оку по неким поступцима, да. Али, значи то, што смо се ми... Znači to naše ovo što su distancirali, što više nismo zajedno, nema veze apsolutno s njom, tako da to je to. Još gore, još gore. Ne, stvarno nema. I opet ću ponoviti, nema iskreno bih rekao, nema, apsolutno. Ja verujem da nema zbog njega, onda ja njega terorišu, to je to. Kraj priče, eto to je razlog. Koji je razlog što sam skinuo sa Sofom? Kako? Koji je razlog što sam skinuo? Pa da sam rekao, brate. On je rekao, ti se za Bebišu. Ne prijami to. Tišina, pitaj za Bebišu. Ko je ti, Dukeo? Ti si najveći. Izvini, brate. Šapce mi ne. Dalje, zgore, dođe.